Pozdrav ekipu Mato HR ovdje i dobrodošli u još jedan klip. Znači u ovom klipu ćemo raditi user benchmark. Znači to je benchmarking software. Znači znate onoga mojega kompjutera Intel Core 2 Quad i to sve. Znači sada ćemo ga testirati da vam pokažem podatke od njega kako je jak i ovo ono. Danas budem ga najvjerojatnije prodal i kupit ću jedan laptop sa i3 procesorom, 8 GB, točno sad ne znam koja grafa je i to. I onda ću njega posnimati, to ću sve staviti u jedan klip da vidite moj stari račun kako ima performanse i moj novi laptop. I da, sada čekamo, vidite da testiram. Sad pričekam pa mu vidjeli kaj bude. Da vidimo ocjenu i to. Ispričavam se zbog ovoga. Sad malo budem stavio na stavak. Tako. Tako može. Sad pričekamo, nek se to sve sad bude, ja mislim, išlo ono grafičko testirati i FPS-e koliko ima. Evo još malo. Ja ću to malo ubrzati tako da... Evo budete morali to sve gledate. I da vidimo rezultate. Znači, rezultati su ovako: gaming 18%, desktop 25% i workstation 17%. Dobro, znači CPU status, dobro, vidimo 28,4, 28,4 poor, very poor i grafičko low. Dobro, na disk mi je ovo još neki dobro. Ok, 432 giga, dual channel, ovako, ok, prejde. I znači ljudi, to je bilo to. Spojit ću klip još sa ovim za laptop i da, to je to. Vidimo se, pozdrav. Pozdrav ljudi, Mato HR, dobrodošli u još jedan klip. Znači ovo je moje novo računalo, praktički laptop. Znači taj laptop ima, kao što sam rekao u prošlom klipu pre 4 dana, i jako se ljudi ispričavam što nisam snimao, nisam jednostavno mogao. Nisam bio doma, to je prvo. Drugo, imao sam samo mobil, da tek sam sad složio laptopa. Znači taj laptop ima Intel Core i3 3110M, 2,4 GHz, 8 GB i 2 grafičke. Nažalost, grafička je AMD što ja ne volim, ali nikakav laptop nisam mogao najti za takvu cijenu. Znači nikakav laptop Acer s grafičkom koja je isto takva, a Nvidia košta skoro pa 1000 kuna više. Znači ovaj tu ima Intel HD 4000 i AMD Radeon HD 8570M. Znači evo sad ćemo raditi kao i u prošlom klipu, znači user benchmark, kao što sam rekao da ćemo raditi, pa da vidimo rezultate. Znači grafička bude 90%, grafička bude 100% manja od one moje, ali kao što vidim, kao što sad dok surfam, otpiram aplikacije, igram ili tako nešto, mi bolje radi nego prije. Možda zato jer to Intel i3 procesor, bez obzira da li je dual core ili quad core.
Ta ima dual core, znači 2 jezgre i 4 thread. I da, sada samo čekamo. Da bude brzo, to ne bude dugo. Sad sam složio da ne bude išlo na Intel HD grafu, nego da bude baš išlo preko Radeonke. Mako Radeon Intel HD tu ne ide. Ali moj stari laptop kojega sam ja nekad imao i3 3120M. Tu je za 2-3% jači taj tu, ali je imao 500 GB diska, taj ima 1 TB. Bil je Acer, imal je 4 GB, taj ima 8. Imal je GT 710M, koja je malo slabija nego ta tu. Ali budemo vidjeli sad kako će rezultati biti tu. Sad da pričekamo, sad bi to gotovo za čas. Prostite to za pozadine, to mi je brat, ako čujete kaj. Evo ga. Da, tu imam ja puno tabovjet, pretjerao sam se slagao neka za AMD i to. Znači gaming 13%, desktop 33%, workstation 20%. Znači i3, dobro, ajde vidite da je grafička malo loša. Disk dobar, RAM je dobar. I da, znači to je bilo prilično to. I ljudi, hvala puno gledanju, vidimo u sljedećem klipu, subscribe-ajte se, lajkujte, šerujte i to je to. Pozdrav ekipo!